Umro je Balzak, umro je Dostojevski, a i ja se nešto ne osjećam najbolje. U preposlednjoj utakmici koju sam odigrao za reprezentaciju stare Jugoslavije, moj trener Raša, zvani šesnesterac, usudi se da mi kaže sledeće reči. Kaže ovako: vi, Gose Ljubo, imate večeras da popijete kilogram mleka i u pola devet da krenete na spavanje. Kod mene ne možda se šika do ujutru ili pak da se juru ženske. Toliko sam teo da primite k znanju. Ja pozelenim, jedva sam se bio uzdržao da ga ne nakautiram na lice mesta. Povratim se ja nekako od to silno uzbuđenje, pa ću da mu kažem. Reko, slušaj, frajeru, ja kralju Aleksandru iz Milošte udaram čvrgu kad god ga vidim, razumeš ti mene? Sa Roosevelta se dopisujem sa iste reči ko ti sa tvojoj iseljaci u Požarevac ako te kao pita, a ti da mučiš šta ću da radim i da mi prodaješ bon ton. Nemoj tako nešto u buduće ti padne na pamet, jer ću tako da te žvajznem da će da misliš da si u sred kafe za tice. Toliko sam ja hteo da ti primiš k znanju dok si čitav. I onda se ja kao naljutim, uzem jedan aeroplan i odem. Tu utakmicu oni normalno izgube. E sad trebalo se ide na svetsko prvenstvo u Braziliji. Naši mislili ja ću se odljutim od Raše, ali ja jok, ni da čuje. Po ceo celcijatistički dan ležim kod mene u trepezariju na kauč, jedem ananas, ljuštim rakičinu, s vremena na vreme dignem tako slušalicu od telefona da vidim kom iz Vrcka tako pozno. Dolazili bili svi kod mene da me molu. Bio i kralj Aleksandar sa nekog njegovog burazera, pa mi kaže: smiluj se, bata Ljubo, kumim te Bogom. Rekao: znaš šta, Aco, ti ko što ti je poznato ne stojiš baš najbolje u moje oči, pa nemoj sad još više da mi se zameravaš. Neću ti da mi kvit. I kad su vidjeli da neću, sednu lepu u lađi i odu. Kad su otišli tamo, iskreno da vam kažem, ja sam mislio će da ispadnu još u kvalifikacije, a za divno čudo dođu u finale. U finale igralo se Jugoslavija-Brazilija, Rio de Janeiro, stadion Maracana, koji se tako zove, pošto tamo možda igra samo koje marka u futbolu. Gledalaca 300.000, napolju još oko 3 miliona, čekaju ljudi, nadaju se, bit će karte. Počne prvo poluvreme, naši bez mene normalno veze nemaju. Dok si rekao B, Brazilija vodi s 3-0, ali izvinite, ljudi igraju, igraju što se kaže sito kaluđerski, a oni naši duvaju sve moguće trube, trombone i fagote, razumeš ti mene. E sad, u poluvremenu normalno dođe do svađe između naše rukovodstvo i naši igrači i onda se neko seti mene, čini mi se da je bio ovaj Tirke, pa kaže: čekajte bre ljudi, pozovemo onog čoveka Ljubu Moljca, sredi stvar dok je vreme. I pozovu ti oni mene preko telefona, a ja baš kod mene u trepezariju isterivo muve, dignem ja slušalicu, kažem: alo, kaže: alo Ljubo Buraziru, dolazi ovamo pod hitno, ovi ljudi vode s 3-0, ima nas pregaze ko plitak potok, razumeš ti mene? Ne talasaj, razumeš ti mene, znaš da sam ljut i da držim do svoje dostojanstvo. Ja se kao opet naljutim. Ali Ljubo Buraziru, pa ti znaš da se tvoj otac borio na Solunski front, te nemoj da ostavljaš otačbinu na cedilo, te trte mrte, te nemoj da si neki. I u vatu ti oni mene na patriotski, na tamo još neki ženski razlozi, ja ti sednem u državnom helikopteru i atariram na stadion Marakana pred početak drugo poluvreme. Okrenem se normalno da vidim di sam. Reflektori, popokate petli, lampioni, Greta Garbo leškari u ložu, Churchill se češlja s maramicom, gledalaca 300.000, teren fantastičan, a trava do pupka. Počne drugo poluvreme, moša Tirkeja, rke koke, razumeš ti mene? 4-3 za nas. Pobedimo, postanemo prvaci sveta, publika normalno prvo nema. Ne znaju ljudi o čemu se radi, to je bio udara za njih. To je bila nacionalna žalost. Kažem, publika nema, a ja stojim na sred centra, visok i bled. I lep, stojim i razgledam i ovako ko muzej, oni mutavi ko smuđi ostale ribe. Ali kad su shvatili o čemu se radi, počnu svi ko jedan da navijaju. Ljuba, muljac, ljuba, muljac. Skandiranje, ko u Skandinaviju. Ja im onda mahnem ovako rukom par puta, više reda radi, otrčim u slačionici, okupam se u mleko,
moj menadžer me namaže s pomadu i odem kod Grete Garbo na žuru moju čast. U novine džumbus. Na sve strane po 80 moje slike u štampu. Bio dat čak i predlog da se moja slika mete na dolar. Bila to tolika gužva da sam stvarno počeo gubim živci. Tu sam počeo ozbiljno se bavim sa mišlju di da pređem kao profesionalac. Pravo da vam kažem, mogao sam dodem di oću, a sam ipak otišao u Grčku, koja mi je bila simpatična iz istorije i zemljopisa. Svi se našli u čudo, ali ja što rešim, tako ima da bude, razumeš ti mene. Takav sam ja. Taj dan kad sam prešao grčku granicu, mislim da je danas njihov nacionalni praznik. U moju čast su i more bili obojili u zeleno. Iskitili su čak i livade i šume, a u ulicama, trgovima i gradovima da ne govorim. Pogađao sam se sa grčkog kralja Konstantina i sa neki njegovi grdni ministri i treneri. Pogodimo se ovako, da privremeno preduzmem grčko državljanstvo i digram samo za grčku reprezentaciju. Inače, ime sam potpuno promenio. Nisam se više zvao Ljuba Moljac. Zvao sam se Ljubos Papamoljcos. Inače, u Grčku nije bilo loše. Živeo sam u dvoru, u gostinske odaje i po ceo dan se zevzečio po dvorski park. I taman sam mislio da će da me uništi dosada kad sam ponovo dobio priliku da se svetski istaknem. Dakle, pre nego što sam postao grčki narodni heroj, ovako je to bilo, razumeš ti mene. Drugi svetski rat, pozna jesen, ležao sam bio nešto od nazeba, kad četvoromeč Nemačka, Italija, Japan i Grčka na čuvenom SS stadionu u Berlinu. Igralo se za kup Adolfa Hitlera, a Grčku zvali normalno, pošto sam ja igrao za njenu reprezentaciju. Pakujem ja tako svoj kufer i negde oko podne dole u Grčku, moj menadžer baš mi fiksa tri para šimi kopačke, kad eto ti ga banu grčki kralj koča onako neprijavljena vrata, pa će tek meni. Kaže, slušaj, Ljubo, pobratime, ti ko što znaš svaki čas treba diješ da braniš boje stare Grčke, ali ispred moje vlade i parlamenta imate zamolim samo za jednu stvar. Italiju, Japan, gazi koliko hoćeš, ali Nemačku nemoj ni za živu glavu. Znaš kako onaj Hitler je mnogo uobražen, a i oni njegovi Nemci na visoko pucaju. Nije naše da im stajemo na žulju ovu svetsku situaciju. Pa reku, u redu je kočo, kad je taka stvar, ima da i pustim i stvar će da legne. Pa šta sam mogao drugo, brate, kad ne volim s kraljevi da diskutujem, pošto razmaženi su brati nekako na kraj srca, razumeš ti mene. I krenem ja tako ispred reprezentacije Grčke s namerom da stvar rešim na lice mesta. U oči veliko finale pobedimo ti mi Italiju i Japan. Pregazimo i dok si rekao enc i dođemo u finale. U finale igralo se Nemačka Grčka, SS stadion u Berlinu. Gledalaca 250.000 prema prodatim ulaznicama, a vojna lica imala propusnice. Vreme sunčano, trava ko u afričke savane, a na atletskoj stazi razapete bodljikave žice ko u logor. Na stadionu džumbus, Nemci u karaule kod korneri. Elitne trupe marširaju po člemovi po punu ratnu opremu duž aut linije. Iza grčkog gola tri tenka su otkočeni topovi na gotov. Avijacija s vremena na vreme nadleće vazdušni prostor iza stadiona. Von Braun pušta raketle kako bi uzbudio publiku igrači. Ja u tom čujem da se čeka samo znak nemačkog sudije pa da utakmica počne. Pogledam bez veze gore u loži, Hitler arlauče koliko ga grlo nosi. Eva Braun, ona njegova profuknjača, ciči i puderiše obrazi, Ribbentrop manji od makovog zrnca, a Gering, on opet se dere na svog sina, što ovako važan trenutak žvaće žvakaću gumu. Nemci povedu pa daju još tri gola. Kako koji gol padne, topovi tenkovi raspauče plutoni. Hitler ciči štipa Evu Braun. Goebbels briše suze iz očne duplje, a Gering sa sinovi peva masovne pesme o fašizmu. Na drugoj strani, nemačke široke narodne mase ljube grčkog golmana i daju mu limunadu sled. Tada ja, manje više onako sito djela, pošto sam od početka utakmice me zetio neki pileći bataci, uzem ubrus iz ruke mog menadžera, obrišem bradu, začešćam zalisci pošto bio neki vetar i elegantno, ko što me Bog dao, stupim na teren. Dupli pas, drop kick, dupli pas, drop kick, do kraja poluvremena 6-4 za Grci, to je za nas, razumeš ti mene. Nemci za Neme. U pauzi uzmu oružje i streljaju sudijsku trojku na lice mesta.
Onda poapse pola grčki igrači, pošto ih prvo proglase za jevreje, i sprovedu ih u kontracepcione logore širom zemlje, zatim pojačaju stražu i dovuku topovi veće kalibra, a na ulazu u stadion postave motorizovanu pešadiju s bacači na gotovs. Hitler pomodre u lice, traži lekara, šljepa Ribbentrofa preko njuške, ostale generale bije smotku. Onda su vi povuku u ćošak od lože, onda on počne skiči, kaže, ne ostavljajte me samog. I oni se budale opet približe da ju ovaj bije. A ja za to vreme razapnem lepo moj ligeštul u travi, gledam i čačkam zubi od oni pileći bataciji. U poluvremenu primimo 18 strane delegacije, ambasadori i ataše, s molbu da pustim Nemci u interesu svetskog mira i međunarodne koegzistencije. A ja ništa, samo ćutim, sedim u moj ligeštul s nogu preko nogu, a lep ljudi moji, lep tekorošen, s koju kapljicu znoja, dostojanstven i neumoljiv. U tom dođe specijalno obučena ekipa sudija SS-ovaca i počne drugo poluvreme. Ja taman savijam ligeštul i spremam se, stupim na teren, kad priđe meni jedan nemački general u pratnji dva pukovnika i četiri majora s mašingeveri preko rame i kaže: Herr Molz, Hitler ti nudi Pirinejsko poluostrvo, dve trgovačke, jednu ratnu flotu, s tim da pređete u njegovoj loži kako bi zajedno promatrali dalji tok utakmice. Heil! Ja ga pogledam od glave do pete, ne mogu da poverujem da čovjek toliko pokvare možda bude. Reko, gospodine je taj i taj, ja se šutiram s loptu, a ne s poluostrva iz flote ko neki. A što se pak tiče za taj tvoj predlog, mogu ti kažem da je gulamferski. A sada levo krug i napred marš. On se okrene na levo krug, prebledi ko kreć, a majori pritisnu puškom i troljezi i streljaju ga na lice mesta. Tako su dobili naređenje od generalštaba, ukoliko me ovaj ne ubedi. Ja onda savijem ligeštul i strčim na teren svojim laganim, karakteristično poznatim nonšalantnim trkom. Pogledam na sat, 15. minut drugog poluvremena. Šačica grci u šestesterac. Bekovi obešeni na stative, već počele muve se skupljuju na njih. Golman sedi u ćošak od gola i drkće. Ostali igrači pola u apsu, pola se valja po terenu. Pogledam na semafor, 8-6 za Nemci. Onda ja onako ljut zbog onog predloga za lažiranje, primim loptu, pođem ka nemačkom golu, šut, dam gol, pođem centra, šut, dam gol, opet pođem centra, šut, 9-8 za Grci, to je za nas, razumeš ti mene. Na stadionu tišina, Nemci ne dišu ko u podmornicu. Ja onda opet primim loptu, predribam lepo švabu po švabu, lopta fjukne, fiu, 10-8 za nas. Sudija da znak, fajront. Na stadionu groblje s nadgrobni spomenici. Kola hitne pomoći čekaju pre stadionom da razvezu navijači u bolnicu. Hitler ustao, brada mu se trese, oči mu se iskolačile, usta mu srasla, kosa osedela. On drži kup, ja prilazim, uzijam kup, dodajem ga mom menadžeru. Ovaj ne sme da ga primi. Ja onda spustim lepo kup na atletskoj stazi, a iz džepčića na dres izvadim maramicu, a ispod maramice koncept govora, što sam ga spremio da deklamujem Nemcima i uzmem reč. Gospodo Nemci, domaći izdajnici, i ostale sile osovine, razumeš ti mene. Imali ste prilike da prisustvujete lekciji koju sam vam održao s posebno zadovoljstvo. Mislim da se iz ovoga jasno može videti kako vaš plan da osvojite celokupan svet nije mi uopšte simpatičan i kako oružje ne može mnogo da vam pomaže u borbu protiv srce, znanje i umetnost. Danas, na ovom mestu, i ovaj svoj dres koji predstavlja cveće, gospodin Ljuba, zvani Moljac, što znači ja, pokazao vam je kako se putem sile i pomoću ratno stanje ne mogu zadobiti pobede ako se ispred vas postavi čovek ko što sam ja. Sa ovih nekoliko napomena, kao i sa molbu da pustite moji igrači iz tamnice, ja bih da završim svoje izlaganje. Suzdržano poštovanje, gospodin Ljuba Moljac. Smrt fašizmu, sloboda narodu, razumeš ti mene.